Danas pravimo pitu sa sirom. Ajmo sada i da pređemo na pripremu. U početak ćemo sir da izmrvimo. I u ovaj izmrvljen sir ćemo dodati kombinaciju sireva. Inače, radite po vašem ukusu. Znači, onako kako vi volite. Neki više vole jače sireve, neki mlade sireve. Tako da, pustite maštu na volju i prepustite se ovakvim receptima, zato što najlepši su kada ih uklopite na način na koji vi najviše volite. Zatim ćemo staviti ovaj sitan sir ili cottage cheese, kako se već gde zove. 300 grama ovog sira. Ukoliko imate kajmak, naravno možete da dodate i kajmak, onda će biti još lepše. Ja, nažalost, nemam. I opet sada se ove sireve dobro promešamo. Sada ćemo dodati 2 jajeta. Znate da smo već pričali da se u ovom trenutku uvek sada peru ruke. I sada ćemo sve ovo dobro da pomešamo. Količinu jajeta naravno možete da dodate i još koje ukoliko volite da vam jaja preovladavaju. I ja u ovom slučaju volim da se oseti baš sir, a jaja su ovde samo da povežu cijelu ovu priču. Ja ću sada ovde dodati i 1 kašičicu soli. Naravno, soli dodajete u zavisnosti od toga koliko je vaš sir slan. Promešamo. I na kraju vrlo bitan sastojak, to je prašak za pecivo. Dodajte 1 kesicu ili ovako 1 kašičicu praška za pecivo. Sve ovo sada dobro promešamo i naš fil je spreman. Ostavit ćemo ga sa strane. I sada ćemo sa ovih 100 ml ulja da pomešamo oko 100 ml vode, kisele vode. Znači da razmera bude pola-pola. Sve ovo ćemo sada da promešamo i naravno svaki put ćemo ga miješati pre nego što budemo mazali kore i sada je sve spremno. I ovako uzimamo 1 koru, zatim ćemo da je premažemo sa ovom mešavinom ulja i kisele vode, onako ovlaš samo blago. Zatim stavljamo drugu koru. Takođe je premazujemo. I na kraju stavljamo fil. Fil stavljamo ovako na dnu kore. Samo ga blago premažemo i jako je bitno da idete skroz do samih ivica kako ne bi bilo delova gde nema fila. I onda ćemo samo da je zarolamo. Kao što vidite, ukoliko je neka kora malkice pokidana, ništa je apsolutno neće smetati, zato što se sve to spaja i neće se ni osetiti. Nemojte uopšte da brinete oko tih stvari.
I pošto smo ga poređali ovako kao što vidite, samo ćemo ga premazati sa ostatkom mešavine. Ovu pitu možete da napravite čak i veče pred, ukoliko imate neke goste ujutru na doručku i onda samo da je ujutru pečete. Ili nekoliko sati čak i ranije, pa onda samo da ispečete kada dođu gosti, da prosto bude onako fina i topla. I sada radimo preliv. Istu ovu činiju u koju smo imali fil, nemojte je prati, samo ćemo staviti jedno jaje. Pošto smo posle jajeta oprali ruke, sada ćemo u to jedno jaje da dodamo oko 200 ml jogurta. Sada ćemo samo i malo soli. I ovo je sada smesa s kojom ćemo premazati ove naše pite. Uzimamo istu onu četku sa kojom smo radili prethodno i sa njom ćemo ih premazivati. Svaku koru dobro premažemo filom. Od početka do samog kraja, vrlo je bitno da nam sve ostane fino i sočno, znači da ne ostanu neki suvi delovi. I također je bitno, ukoliko vam ostane, slobodno stavite između ovih ivica. Krajeva također. Zato što krajevi obično budu, kada se peku ove pite, najsuvlji. Pa iz tog razloga je bitno da se krajevi onako fino natope, jer ovaj preliv ovoj piti daje onu pravu sočnost i razlikuje je od ostalih. Znači sve ćemo ga iskoristiti. Evo, na kraju ćemo ga samo sipati. Ostalo je samo da je pospemo sa susamom. Naravno, to je već po vašem ukusu, ukoliko volite. Zadnja stvar je puter. Znači, oko 100 grama putera ćemo ovako da poređamo svake kore i jer želimo da se tokom pečenja on onako lepo istopi i da da tu vlažnost ovoj piti, to jest tu prirodnu masnoću. Znači ovlaš, on kad se istopi, on će doprti do svakog dijela. Sada je puštamo da ona ovako odmori dok nam se rerna ne zagreje, znači nekih 10 do 15 minuta i onda možemo da je pečemo. Na 200 stepeni oko 25 minuta i evo ga. Pogledajte kako su lepe. Pogledajte kako je lepo. Mekane, a opet u isto vreme vrlo hrskave. Malo ćemo samo da sačekamo da se prohlade i onda ćemo da ih probamo. Pogledajte. I za ovakvu vrstu pite vam stvarno nije potrebna nikakva nauka. Ovo mislim da bukvalno
svako može da napravi, pa vidite kako je. Pogledajte. Puši se. Pa ajmo i da je probamo. Ovako nešto još uvijek niste probali. Ukoliko vam se svidao ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru ukoliko je probate kako vam se dopada. Ljubim vas puno, ćao!